Dobro je, nema nikoga. Svaki put kad sednem da igram na one igre, uvek se neko pojavi. Ili onaj štreber, ili onaj vrhovni ponosni program, kako god da se zove. Aj jebote. Znači, sve ću igre pobacam. Što sam igrao sam. Dosta, završio sam. Ali sam gladan jebote. Mogu bi jesti prvo nešto. Nemam para za restoran. Pičku materinu, morat ću nešto da napravim. Ma zajebi. Ovo igra mi baš ne da mira. Panik restoran. Pogledajte samo ovu sliku. Uopšte mi ne deluje da su ovi kuvari u panici. Izgledaju mi kao da poziraju za slikanje. Ovaj debeli jedva čeka da smaže ovu piletinu, a ovaj matori nazdravlja s pivom. Pivo? Ja sam mislio da su ovo igre za malu decu, a on tu opušteno nazdravlja sa pivom. Pa u tom slučaju, živeli. Jedino ko je zaista u panici na ovoj slici su kokoške, jer znaju šta ih čeka. Naravno, ovo nije originalna slika. Original uvek predstavlja igru... Koji kurac! Šta je s ovim kuvarom? Zašto ima toliko glavu? I šta je ova pečena kokoška uradila tom kuvaru da ga tako razljuti? Vidite kako beži glavom bez obzira, to jest bez glave od ovog kuvara, da je on ne ubije. Opet, ova viršla u pozadini je prestravljena. Šargarepa gleda šta se koji kurac dešava, a Žele samo čuči i... da. Iako na originalnoj slici zaista možete vidjeti paniku, ipak preferiram ovu sliku na ovom ketridžu, makar imam s kim da nazdravi. Živeli. Ova igra počinje tako što ste vi kuvar pod imenom Kuki. Idete svojim poslom i neko počne da vas gađa hranom. Ja sam Odov i ja sam preuzeo tvoj slatki mali restoran. Kakva je ovo priča? Pa, srećom u pravom svetu imamo divnu stvar koja se zove birokratije. Pa ovakve stvari ne mogu da se dese. Mislim, priča možda i jeste malo glupava, ali nije ništa gluplje od one gde italijanski vodoinstalater treba spasi princezu. Mada, na kraju krajeva, priča nije mi toliko bitna, ako je igra dobra. Znam, verovatno bi većina vas ovog kuvara uporedila sa našim omiljenim vodoinstalaterom. Mada, meni on više liči na nekog lika iz crtanog filma Asterix i Obelix. Vaše glavno oružje u ovoj igri je tiganj, a borite se protiv pečenih pilića, šargarepa, viršli, pica, jabuka i ostalih stvari, što pod normalnim uslovima bi vam bio obrok. Pored tiganja možete da pokupite kašiku, što ima veći domet od tiganja, viljušku na kojoj skačete i ubijate sve ispod vas, tanjire koje možete da bacate i imate ovaj lonac što stavite na glavu i vrtite se u krug i ubijete sve oko sebe.
Takođe, možete pokupiti bombone i lizalice, što vam vraća jedno srce, odnosno dodaje još jedno, kao i ovu kuvarsku kapu što vam daje život. Kao što ste mogli primetiti, počinjete sa 2 srca i 3 života. Svaka staza je izdeljena u nekoliko sekcija i svaki put kad poginete, počinjete tu sekciju od početka u kojoj ste poginuli. Ako izgubite sve živote, srećom, možete nastaviti koliko god puta hoćete, što je izuzetno fair, ali ovo ne znači da je igra laka. Kad već pričamo o životima, postoji jedna šifra za dodatni život, ali toliko specifična da je gotovo neupotrebljiva. Sve što trebate da uradite jeste da pritisnete start i pritisnete A i B dugme istovremeno. Ali to ne možete bilo kad da uradite. Šifra jedino radi kad ostanete na vašem posljednjem životu, a vreme mora da bude tačno 50 sekundi. Zapravo 1 sekunda traje mnogo duže u ovoj igri, ali to sad nije ni bitno. Ali to nije dovoljno, jer morate da pazite da broj stotina u vašim pojenima bude paran broj i tek onda možete da ukucate kod. I voila, besplatan život. Da ponovim još jednom. Morate imati tačno 0 života, ovaj broj mora da bude paran i vreme mora da bude tačno 50 sekundi. I jedino u tom momentu kad pauzirate igru, odnosno pritisnete start, pritiskom na A i B dugme istovremeno dobijate život. Pa dobro, pa nisu isprogramirali da taj kod može da iskucaš svakih 75 godina kada Halejeva kometa prolazi pored zemlje i to pod uslovom da je to prestupna godina. I onda moraš da čekaš 7 meseci, 7 dana i tačno u 7 sati i 7 minuta kada zvonik na hramu Svetog Save otkuca 3 puta. Ja mogu da razumem zašto su programeri ubacili kod i zašto su ga u poslednjem momentu promenili i dali takav uslov. Mislim, da ne bi igrači mogli posle toga da koriste i zloupotrebljavaju taj kod. Ali meni nije jasno, ko je sedeo tu i provaljivao taj kod? O, zdravo, momče! Vidim da si konačno promenio te tvoje štreberske naočare. Ko sad ti koji kurac? Opo, nemoj tako, znam da sam ti dužan pare za Harry Pottera i za onu konzolu što ti sad trenutno u kanti za smeće. Ali ne brini se, imam jednu dobru ideju kako mi možemo mnogo para da zaradimo. Izvini, ali nisam ja taj što ti pravi igre, ja ih samo igram ovdje. A ne, ja znam vrlo dobro ko si ti. Nego, slušaj ideju, šta kažeš da napravimo igru o kuvaru? I zli kuvar dođe i preopeti restoran i sve sad oživi i boriš se protiv pilića i pizza i ostalih stvari, a tvoje oružje je tiganj. Pa znao sam, svaki put kad sedam da igram nešto, uvijek se neko sranje desi. Ili se pojavi onaj štreber, ili onaj zao ja što me proganja. I sad ovaj debil. Šta je sledeće? Ja kao prljavi metalac sa dugom kosom i električnom gitarom. Da se vratimo na igru. Pre početka svake staze imate ovaj meni, a na meniju imate predjelo, supu, salatu, ribu, meso i desert, što je zanimljiv način predstavljanja staza. Za predjelo imamo najlakšu stazu, malo dok igrači iskontaju kontrole, kako šta funkcioniše, i to je to, zaista ništa posebno. Šef staze je tiganj ili lonac sa ručkom koji se naduvava i na kraju eksplodira. Ovde bi napomenuo da nakon svake staze imate ovu slot mašinu, što ja zaista mrzim. Ideja možda nije loša, jer svaki put kad ubijete neprijatelja, ispadaju novčići i možete da ih potrošite na ovom slotu. Pod možete, mislim morate. I to je najveći problem. U svakom krugu morate da ubacite 5 novčića ručno da bi slot počeo da vrti. I većinu vremena ne dobijate ništa. Animacija predugo traje, zvuk je iritirajući, a muzika mi ide na kurac. Melodija traje 4 sekunde i vrti se u nedogled. Možda ovo vama na prvi pogled ne deluje toliko strašno, ali verujte mi, ovo uopšte nije zabavno. Sve što mogu da dobijem na ovoj slot mašini mogu i da nađem na stazama, tako da je ovo besmisleno. Kao supu imamo stazu u samom restoranu.
I dalje ništa teško, mada pred kraj staze se pojavljuju ove jabuke, što me malo nerviraju. Kad im priđete, one eksplodiraju i svako parče može da vas povredi. Ja sam probao od toga da se odbranim, ali ne vredi. Najbolje da ih izbegnete koliko je god to moguće. Na ovoj stazi možete naći i jednu od bonus staza. Bonus staze mogu biti jedna od dve vrste, hvatanje ribe ili hvatanje jaja. Zadatak je jednostavan, hvatate hranu i izbegavate bombe. Ove ptice jako retardirano izgledaju dok lete i kenjaju bombe. Na kraju ove staze nas čeka moj omiljeni šef staze u ovoj igri. Samo ga pogledajte, jebena mikrotalasna koja pljuje živopečene piliće na vas. Samo ovi pilići nisu ni zaklani, nego se na živo peku, ne kao oni već pečeni pilići koji trče po restoranu. Inače, ovo je jedini šef staze koji ima animaciju kad ga ubijete. Bog nek vam dušu prosti. I pozdravite one mališane kad stignete u raj. Za salatu imamo stazu u kuhinji. Zapravo ništa spektakularno posebno, ali je teže od ostalih. U ovoj stazi najgori neprijatelji su ovi tosteri. Oni se ne pomeraju, ali ispaljuju dva tosta koji skakuću prema vama. To ne bi bilo toliko strašno, ali većina tostera stoji na takvim mestima da jednostavno morate primiti udarac kako bi im prišlo. I odakle sad ovi ogromni lonci? Šta se tu kuva kad su neophodni toliki lonci? Ili se kuvar smanjio? Tako mi izgleda, jer vi zapravo skačete po mehurima. Šta je ovo? Još jedna igra kao Batman i Flash gde su dva odrasla čoveka manja od kasetofona. Ovu foru sa loncem sam još video u Chip and Dale, što je jedna od mojih omiljenih igara na ovoj konzoli. Ali tamo makar ima smisla, jer vi igrate sa malim vevericama, koje su po prirodi male i nemaju kako da se odbrane, osim da bacaju ove kutije, što je jako dojavno. Ja se izvinjavam, zaneo sam se, ali ova igra je jako zabavna. Biće da je ona bila inspiracija za Crash Bandicoot. Aju, kurac, sad treba i o toj igri da pričam. Ali ako ti se ne sviđa ta ideja, imam bolju ideju sa vevericama koje bacaju kutije. Čekaj, zar malo pre nije bio dan napolju? Znaš se čudno dešava. Sigurno mi se učinilo. Da se vratimo na našeg dragog Kuba. Na kraju ove staze vas čeka neka ogromna šerpa. I da vam iskreno kažem, nisam ni siguran šta je fazon s njim. Ja sam dotrčao do njega i krenuo da ga mlatim, u nadi da ću ja njega prvi ubiti. Za ribu imamo stazu koja se odvija napolju u bašti restorana. I ovdje igra prestaje da se zajebao. Ako dođete na ovu stazu nespremni, proći ćete kao i ja. Najgori je ovaj kebab što leti dijagonalno. Kad krene da leti prema vama, ne daje vam mnogo vremena da reagujete. U kurac, nisam znao da je tamo kebab. Dobro, ajde, šta? Ponovo još jedan? Ti mene zajebavaš. Osim tih kebaba, ostatak staze nije toliko nenormalan. Sve je standardno, kao i do sad. Da, to je lepo. Sad sam izgubio tanjir zbog tebe, šupčino. Šef ove staze je jedan veliki hamburger. I ovo je prvi šef koji ima smislenu taktiku protiv vas. Samo morate prvo da skontete kako se pomera i šta radi. Inače, lako ga je pobediti. Ovdje je težak za varenje. Kao glavno jelo, bogme ima šta da se kaže. Ova staza se odvija u hladnjači, što znači jednu lošu stvar. Puna je leda. Led je nešto najgore što postoji u videoigrama. Čim ima leda, to znači da se kližete. Čim se kližete, gubite kontrolu. Čim gubite kontrolu, umirete na glupostima. Čim umirete na glupostima, gubite razum. I to je užasna jednačina koja dovodi do kritičnog nivoa frustracije, vrelog besa i gneva koji se zatim ispoljava na različitim stvarima i kućnim ljubimcima. Nemate pojma koliko puta sam umro zbog glupavog leda. Ali to nije dovoljno, jer vas staza sjebava sa jeftinim forama.
Prva stvar je ova viljuška na početku staze, koju ne možete da zaobiđete. Šta god da uradite, kupite je 100%. To ne deluje loše, možete ove neprijatelje da sjebete, ali onda dođete do ovog tanjira. Ako ste na viljušci, onda taj tanjir ne možete da izbegnete. Sad se neko pita, zašto bi to bio problem? Igra vam daje dobro oružje. Da, to je sjajno. Ali svaka sledeća platforma ide ukoso na dole i čim se spustite, kreću dve pice prema vama koje nema šanse da pogodite tanjirima, jer tanjir pravi luk. Znači, ovaj deo ne možete da prođete, a da ne zadobijate udarac. Što znači, još jedna greška i mrtvi ste. Za razliku od prethodnih staza, ova je puna ledenih bodlji i s obzirom da se kližete, teško ih je promašiti. Ali najgora stvar ovde su sladoledi. Ja jebeno mrzim sladoled! Izgleda se polarni gremlin vratio i u ovu igru. Samo naduvava sladoled sa helijumom i jebe vas od dole. I pogađajte ko je kraljica ove staze. Da, veliki sladoled. Definitivno najteža kraljica do sada. Ali nije nemoguća. I najslađe za kraj. Desert koji se odvija u kanalizaciji. Ova staza je grand finale frustracija i jeftinih fora. Puna je letećih bundeva, ovih sranja što pucaju pečene krompire, ribe što iskaču iz kanalizacije i par kebaba čisto da zasoli priču. Moram da priznam, ima dovoljno lizalica da nabijete 4 srca, ali staza je toliko teška da skoro ne pravi neku razliku, osim što vam produžava agoniju. Neprijatelji gotovo nikad nisu sami i često vas gađaju iz pizde materine. Dok im priđete, gubite barem jedno srce. Ove ribe su govna koje iskaču iz govana i često ćete se susretati sa čitavim asamblom posranih riba. I kako ja sad ovaj život da pokrenem? Morao bi... Eto tako! Jebena usrana riba! I pored svih ovih muka, konačno smo stigli do šefa igre. Dobrodošao, svećniče, ali tvoja sreća upravo ističe. Zdravo! Ne možeš me stići u tako pokvarenom tiganju! Znači, Odov beži od nas u nekoj šolji, a mi letimo na pokvarenom tiganju i vijamo ga. Taj tiganj je prespor, jedva se kreće dok Odov leti na sve strane. Ali to nije dovoljno. Dok vas on gađa šargarepama, vi njega gađate jajima. Da, najobičnijim jajima. I to nije sve. Jaja prave toliki luk da je gotovo nemoguće da ga pogodite. Vi ste toliko hendikepirani u poređenju s njim da je to strašno. Nije li to dovoljno? Očigledno da nije. Jer nije svejedno ni to gde ćete ga pogoditi, već morate da mu gađate balon. O, super! Ako mu pogodite balon par puta, on je gotov. Ali morate da pazite, jer ako ste spori, onda on naduva balon nazad. Šta? Znam da je ovo samo igra, ali ovo vređa inteligenciju. Reci mi, Kuki, od svega na svetu čime možeš da probušiš balon, recimo viljuška, nož, pa čak i slomljeni tanjir, odakle ti ideja, odakle ti jebena ideja da bušiš balon jajima? I nije kao da možete da birate oružje, već ga dobijete i ko vas jebe. Ovo je kurcolija na kvadrat. Ovo je mesto gde gubite razum. Vrištite na sav glas i jebete mamu svima. Ali čekajte, to nije sve. Ovo ne bi bio problem, ali kap koja preliva čašu je ta. Kad izgubite sve živote, igra vas vraća na početak staze. Na početak jebene staze! A na stazi je zagarantovano da izgubite barem jedan život, neretko 2, što vam ostavlja jedan jedini život za onog šupka sa balonom. Mada posle mnogo sati agonije, besa i bola, uspeo sam da oborim šupka u šolji. Ali na vašu žalost, vaš tiganj se pokvari i vi padate dole i padate, ali tu je balon koji vam spašava život.
ili ne? U svakom slučaju, spasili ste svoj restoran i možete da nastavite svoj život kao da se apsolutno ništa nije desilo. Igra definitivno nije loša. Ima taj neki poseban šarm koju malo koja igra može da postigne, čak i u današnje vreme. Naravno, ovo nije najbolja igra na svetu, daleko od toga, ali nosi taj neki poseban šarm koji sam voleo kao klinac. Prilično je jednostavna igra, ali isto tako i nekako posebna. U neku ruku me podsjeća na Kid Niki 3 ili Super Mario 14 i dosta paralela se može izvući između te dve igre. Obe igre imaju divnu grafiku za svoje vreme, obe igre izgledaju kao crtani film, obe igre imaju 6 staza i u obe igre 5. staza je ledena staza sa puno sladoleda ubica i jedinom kraljicom u igri. Iako su ove igre odlične, Panic Restoran je blaža verzija Kid Nikija. S obzirom da ove dve igre imaju dosta sličnosti, imaće i slične nagrade. Prva nagrada, teško govedo. Tamo gde je Kid Niki preterao, tu je Panic Restoran donekle ostao normalan. Igra je dovoljno teška da vas izbaci iz takta i dovede do ekstremnog besa, pogotovo u drugom delu igre, ali vam dovoljno daje šansu da je pređete, a da ne završite u nekoj mentalnoj instituciji. Druga nagrada, ali je lep ovaj svet. Kao što sam već rekao, grafika je odlična za svoje vreme. Nije najlepša grafika na ovoj konzoli, ali je definitivno jedna od lepših. I treća nagrada, jaje. Najgore oružje koje sam video u bilo kojoj igri. I pored svega što sam rekao, igra nije loša i definitivno je vredi igrati. Samo vam preporučujem, pre nego što igrate, jedite nešto, jer ćete ogladneti. Što me podsjeti, ja sam i dalje gladana. Mogu bi jesti nešto. Možeš samo da jedeš kurac! Zar si stvarno mislio da ćeš tako lako da me se otaraciš? Ne opet ti. Da, ali ovog puta sam došao da završim ono što sam započeo. Ovog puta me nećeš poraziti. Da, Pera, ajde se. Moje ime više nije Pera. Otkako sam u službi vrhovnog kontrolnog programa, postao sam nešto više od čoveka. Moje ime više nije Pera, sad je Peratron. Peratron. Ale glupo ime. A šta fali imenu? Ja sam baš mislio da je dobro ime. O, Pero, baš si smešan u tom kostimu. Što me podsjeti? Mogli bi da napravimo i... Dosta je bilo zajebancije. Došlo je vreme da te ubijem. Šta? Kako je to moguće? Nemam pojma. Čekaj, jel se napolje opet vreme promenilo? Da, svaki put kada se dve ili više međudimenzionalne paralelne sfere spoje, onda dolazi do distorzije vremena. Najviše mogu 4 paralelne sfere da se spoje. Ako se spoji više, ko zna šta može da se desi? Pa dečače, ti sebe kloniraš. Pa tako ti možeš brzo da praviš igre. To mi se jako sviđa što si tako inovativan. Što niste rekli da imate žurke, jebote? Pa mogu sam doneti cuge, Pa mogli smo da napravimo žurku, mogu sam pičke neke da dovedem nešto. Ljudi, pa ima svirka večeras. Pa ne znam da li znate, sviraju Abandoned Testicles. Tamo uvijek ima dobrih klipa. A ja, ali znate vi da su oni bili predgrupa Saxon u 1986. Što se dešava?
Ovo je zapravo dobar zvuk! Joj, jebem ti. Gdje su svi nestali?